a proces digitalizacije biće završen i pre zvaničnog roka koji je predviđen za jun 2015. godine, što će omogućiti ne samo uvođenje 4G tehnologije, već i direktan prihod u budžet od nekoliko desetina miliona evra. To su potvrdili u Ministarstvu spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacija. Mi ćemo o tome pričati ovoga jutra sa našom gošćom Tatjanom Matić, državnom sekretarkom u Ministarstvu spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacije. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Zaista moguće završiti proces digitalizacije pre ovog zvaničnog roka? Pa moguće kada se uloži maksimalan trud i kada ste konstantno posvećeni tom cilju, a Ministarstvo spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacija je definisalo to kao svoj prioritet i s obzirom na oročen rok za završetak digitalizacije koji je od strane Evropske unije našoj državi, da kažemo, zadat, jer mi smo i potpisnici tog sporazuma gde smo se obavezali na taj rok. Znači, to je jednostavno prioritet. I... A zbog čega? Hajde da objasnimo građanima ukratko. Zato što prelazak sa analogno na digitalno emitovanje TV signala se dešava u čitavom regionu i sve države koje su naši susedi praktično već su, neke su već prešle, neke prelaze do kraja godine na digitalno emitovanje TV signala i ukoliko Srbija taj proces ne završi, praktično mi ćemo se naći u situaciji da nas pokrivaju signali drugih nacionalnih televizija naših suseda i u tom smislu jako je važno da bismo imali naš medijski prostor na neki način obezbeđen za naše nacionalne frekvencije, mi moramo završiti taj postupak. A sa druge strane, to je jako važan i jedan ekonomski, da kažemo, iskorak koji otvara mnoge velike mogućnosti zapravo za razvoj i ekonomije i privrede. Vi ste spomenuli 4G mrežu za koju su zapravo naši građani najviše zainteresovani da je konačno vidi na ovim prostorima. To je jedan od mogućnosti koje će se otvoriti, ali u stvari otvaranje čitavog jednog niza frekvencija koje će se desiti kada se izvrši digitalizacija omogućiće uvođenje novih usluga, to će doprineti naravno većem broju, da kažemo, zapošljavanja većeg broja ljudi koji će servisirati te usluge, to je veliki prihod za budžet. Zemlju... Dobro, ali na ovom putu rekli ste, mi naravno svi se nadamo o tome da će ta digitalizacija biti završena pre roka, što je često govorio jedan ministar u vladi, sada već bivši, ali recite mi, da li postoje neki problemi možda sa kojima se trenutno susrećete? Pa naravno, mislim, problemi postoje u svakom poslu i u realizaciji ovako velikih projekata, naravno da postoje problemi. Mi smo zatekli određene probleme kada su u pitanju rekonstrukcija antenskih stubova, ali uspeli smo da to prevaziđemo i u tom smislu nadamo se da će sledeća godina za nas biti vrlo efikasna i da će doneti zapravo završetak procesa. Šta se dešava u slučaju da ne završimo u predviđenom roku? Da li naša zemlja plaća neke penale ili... Ne, nema tu penala, ali jednostavno to je jedna situacija koja je za nas nezamisliva i mi ne razmišljamo u tom pravcu. To je ovo što sam vam rekla. Praktično će nas signali sa naših susednih, odnosno signali nacionalnih televizija naših suseda pokriće zapravo naš... Ukoliko se to ne završi. Ali, kažem, mi ne razmišljamo u tom pravcu. Jednostavno, za nas je to prioritet i... Pa dobro, onda će naravno i biti tako kao što kažete. Hvala puno što ste bili moj gost ovog jutra.